Mile, kad stigneš, javi se. Ne meni, Nikica. Ne nogometašu, nego poduzetnik. Da mu platiš pati. Mile mene dobro pozna. Dobro zna mene Mile. Od ranije se poznate. Dobro me poznaje. Kad se poznajete od ranije? Šta nije jasno, pa ne poznamo se u budućnosti. Znamo se. Jel to? Jalović, vi nama niste ništa rekli o prirodi te kave, zašto ste zvali Milu Kekina. Ne želite Ja sam odgovarati na htio ovdje pitanje? objasniti da Mile Kekin laže. Znači evo ga, to je dokaz čvrst, a na sudu ću govoriti o drugim. Nas zanima zašto ste zvali Možete Milu možda Kekina samo na kavu? reći Da se malo okvir, strpi do sudskih procesa. okvirno, je li to trebao biti poslovni razgovor ili privatni Morat slučaj? ćete se strpiti do sudskih procesa da se ne ponavlja. Hvala vam. Ovdje ispada da Ivana Kekin govori istinu, jer vi ne želite ništa objasniti. Kud ga poznajete, jeste li imali s njim neki odnos? I to je to. Evo ovo nije za sudske procese, otkud onda ako kažete da ste mu se ovako privatno obraćali, otkud ga ranije poznajete? Kako ste odnosili? Mile mene dobro pozna. Dobro zna mene Mile. Od ranije se poznate. Dobro me poznaje. Kad se poznajete od ranije? Šta nije jasno, pa ne poznamo se u budućnosti. Znamo se.